veče, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Naredna godina u našoj zemlji biće izborna godina. U izbornu godinu ulazimo sa više od 100 stranaka na političkoj sceni Srbije. Neke su javnosti poznate duže vreme, neke su umeđu vremenu nastale. Jedna od novih stranaka u našoj zemlji jeste i Zelena stranka. I u večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran govorimo o aktuelnim temama iz ugla Zelene stranke i tim povodom naš gost večeras u studiju je predsednik stranke, magistar Goran Čabradi. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala, bolje vas našao. Evo, Zelena stranka, rekla sam, je relativno nova stranka. Odakle potreba za jednom ovakvom strankom? Pa, ja mislim, potreba nastala od nekolicine, u stvari nije nekolicina, dosta ljudi koji su shvatili da u Srbiji ne postoji, nikada nije ni postojala odgovarajuće prezentovana zelena politika i prosto mi smo se odlučili u nekom momentu da pokušamo to da plasiramo uz ideju da pokušamo da prikažemo da može politika da bude i nešto drugačija od onoga na šta smo mi svi navikli zadnjih 20-30 godina. Na političkoj sceni, kao što je rekao, ima više od 100 stranaka. Šta je ono što vas razlikuje od tih svih ostalih? Pa ja mislim da nas razlikuje da su to nova lica, novi ljudi, ljudi koji nikada nisu bili ni u jednoj političkoj stranci. Vrlo često mi svakodnevno imamo prijem novih članova, da li online preko sajta, da li direktno u kancelarijama, širom Srbije. Većina, ja mislim slobodna procena, preko 95% članova nikad nigde nisu bili ni u jednoj partiji i to su ljudi prosto koji očekuju da mogu da društveno deluju i da naprave da ovom naše društvo bude malo bolje, bez razmišljanja i ambicija, a šta ću ja tu sutra lično imati od toga. Prosto valjda ako razmišljate o sebi, treba da razmišljate i malo u širem kontekstu, i da ako je dobro i vašim komšijama i u vašoj ulici, i u vašem gradu i u vašoj državi, bit će i vama mnogo bolje. To je neka ideja vodilja. Sad smo skoro neku akciju pripremamo i bit će vreme za nove ljude sa novim i svežim idejama i to je neka kampanja koju ćemo raditi u narednih nedelja. Vidjet ćete. Ipak kada se kaže Zelena stranka, prvenstveno se to poveže kao da su vaši glavni ciljevi i prioriteti vezani za ekologiju i zaštitu životne sredine. Da li je to samo neka asocijacija? Ljudi kod nas, naravno, to kad čuju Zelena stranka, obično kažu, aha, vi ste, bavite se prirodom, ekologijom, i onda obično kažu, aha, ima tamo u Nemačkoj neki zeleni, i to je onako neki opšti nivo znanja, i to vam govori o tome koliko je u stvari zelena politika bila, odnosno nije bila prisutna prethodnih 10-20 godina u ovoj državi. Zeleni nisu samo to. Zeleni su, naš uzor su Evropske zelene partije koje radi i postoje već nekoliko decenija. Iako sam ja lično po struci ekolog, odnosno bavim se upravljanjem otpadom, reciklažom, iskreno vam kažem, kod mene lično privlači u zelenima avangarda, nove ideje, zeleni su partija pacifizma, partija nenasilja, partija socijalne pravde, jednakosti, ljudskih prava. To su sve teme koje su jednako važne, odnosno stubovi zelenih politika, pored zelene ekonomije i ekologije, odnosno zaštite životne sredine. I to je nešto na čemu mi prosto pokušavamo u poslednje vreme, a i nadam se i u buduće ćemo graditi akcije i prepoznatljivo zelenih u tom smislu, u tom kontekstu da ljudi ne povežu zelene samo sa nekom tamo ekologijom. Mada jeste i to deo priča. Ne, naravno da jeste, ali to je jedan od, na primjer, 5 temelja zelenih politika. Samo jedan, nije jedini. A ostalih 4 su? Socijalna pravda, ljudska prava, demokratija, evropske vrednosti, govorimo o evropskim vrednostima kao o skupu vrednosti, o ljudskim slobodama, pravima, ne o članici, o opredeljenju, naravno naše i opredeljenje jeste Evropska unija, ali nije bezuslovno, kako da vam kažem. Znači, govorimo pre svega ljudskim pravima. Mi u ovoj zemlji
vrlo često se ponašamo neodgovarajuće prema svima koji su drugačiji. Da li je to u pitanju seksualna opredeljenost, da li je u pitanju nacionalna opredeljenost, da li navijate za Zvezdu, onda ne volite Partizanovce, ako ste Partizanovac, ne volite Zvezdaše. Ja nekad u šali kažem da smo u ovoj zemlji mi svi diskriminisani. Kad nam treba uput za lekara, svi ćemo mi da vijamo nekoga i da kažemo je znam ja tamo nekoga pa ću to da sredim. Kad vam treba nešto se reši u poreskoj ili bilo kom državnom organu, vi ćete opet da gledate koga znate i vi i ja, a u principu ja mislim je to na neki način diskriminacija svih nas. Prosto ova država mora biti uređenija, da ljudi koji vode državu treba da budu odgovorni nama koji ih biramo, da apsolutna transparentnost svih procesa upravljanja, odlučivanja, upravljanje budžetima mora da postoji i da to prosto kad uspemo da uredimo takvu državu, će nama svima biti bolje. Ali kako država može da uredi to kad vi i ja treba nam nešto u poreskoj pa zovemo nekog koga mi poznajemo? Kako to država može da uredi, a da mi to ne radimo kad evo i vi priznajete da je to tako? Možemo da uredimo svi zajedno. Znači, nije država tamo nešto pa to se samo uređuje. Prosto pritisak javnosti, medija, nas građana, nas koji smo u političkom životu da se nešto uredi, saradnja sa Evropskom unijom po svim ovim poglavljima, to su sve stvari koje korak po korak uređuju ovu državu. I nije realno očekivati da ćete vi to uraditi u jednom danu, u jednom mesecu, u jednoj godini. To je jedan proces, ali je to proces koji sigurno, ako mi ne radimo na njemu, neće niko drugi uraditi umjesto nas. Evo, pomenuli ste Evropsku uniju, ovih dana glavna vest jeste zapravo otvaranje poglavlja sa Evropskom unijom. Kakav je vaš stav, dakle, stav Zelene stranke po pitanju Evropske unije? Zelena stranka je proevropski opredeljena i nas vrlo često kada, u tom smislu, ovo je naravno sjajna vest za građane Srbije. Mi umemo nekada, jel, svi u komšiluku da se posvađamo ko više voli ove ili one, ali u suštini Evropa kao skup vrednosti je sigurno nešto što za svako od nas će doneti dobrobit. Ima tih nekih urbanih legendi o tome kako nećemo moći da pečemo rakiju, ali to naprosto nije istina. To je već sad u domenu bezbednosti i zaštite potrošača i to je opet nešto standardi evropski koje Srbija već inače primenjuje godinama, jel? Negde manje, negde više uspešno. Uostalom, ja ne razumem nekada protivljenje Evropi kad vi u ovom momentu imate spoljnotrgovinsku razmenu 65% srpske spoljnotrgovinske razmene sa zemljama Evropske unije. Stotinama godinama unazad vi imate da naše najumnije glave su školovane u Beču ili u nekom od evropskih univerziteta i prosto Evropa je uvek, verovatno Srbija je gledala malo i na istok, malo i na zapad, pa je nekad lutala, pa je nekad malo više išla na jednu stranu, nekad na drugu, ali u suštini Evropa je ono što je sad definitivno i zacrtano kao put naše zemlje. U tom smislu mi to pozdravljamo i apelujemo i na vladu da po mogućstvu ubrza maksimalno svaki od tih koraka koji je neophodan. Ali u tom slučaju odnosi sa istokom, ako smo mi tu negde između istoka i zapada, odnosno Evrope i nekog istoka, šta ćemo sa ovim? U kom smislu mislite odnosi sa istokom? U političkom, ekonomskom, kakvom god. Kod nas se smatra, ako se okrenete Evropi, odmah ste okrenuli leđa istoku, Rusiji, Kini i ostalim zemljama. Znači, naša stranka nije sad zauzimala stav oko toga. Prosto imamo stvari koje su za nas u ovom momentu bitne da formiramo organizaciju svakog grada u Srbiji, da predstavimo politiku i o tome ću nešto kasnije. Moj lični stav, ja mislim da sadašnja vlada tu balansira dobro. To je moj lični stav. Evo, kada govorimo o pristupanju Evropskoj uniji i kada govorimo o tim poglavljima koja predstoje, zapravo to je niz nekih izazova koje treba da rešimo. Jedno od glavnih koje se postavlja jeste zapravo pitanje Kosova i Metohije. Da, tako je. Šta ćemo sa tim? Došli smo u situaciju kako jesmo, gde su mnoge zemlje priznale Kosovo, mnoge i nisu. Kako treba da se ponašamo?
bolno i teško pitanje i naša osobina, ja stalno gledam u nazad i gledam u istoriju i pevamo neke pesme, a da ne gledamo kako dan živimo i da ne pravimo planove kako ćemo živimo u narednim decenijama i kako ćemo zemlju deci da ostavimo. Naša stranka je, odgovorit ću vam krajnje otvoreno na ovo pitanje, iako je škakljivo, u vrhu naše stranke zadnjih nedelja je plasirana politika stranke, nazvana Zelena agenda, možete videti na sajtu Zelene stranke, ne znam da ste videli, u 99 tačaka. I to je 99 tačaka i naših stavova po raznim pitanjima i sve te tačke će da prate odgovarajući programi i projekti, znači neće biti ni prazne fraze. Jedna tačka koja je ostala nedefinisana je stav stranke po pitanju Kosova. Unutar stranački dijalog postoji i dalje i mi smo svesni u ovom momentu veličina naše stranke nije takva da će uticati u krajnjem slučaju na opredeljenje ove države u određivanju prema Kosovu. S druge strane, živimo tu svi gde živimo. Imali smo istoriju kako smo imali, pričate sa komšijama i ja verujem da svi slično odgovaraju kad postavite pitanje oko Kosova. Ja ne znam mnogo ljudi koji su spremni sad i imaju rešenje kako to da se uradi ako hoće tu teritoriju u okviru Srbije, a znam da u ovom momentu predsednik države ili bilo koji naš visoki činovnik ako hoće na tu teritoriju da mora da traži dozvolu od, meni se čini, kosovske vlade ili od Euleksa, nisam siguran. U tom smislu, realnost je, mi smo svi zatrpani informacijama, da je nama neko nešto to rekao, da je neko saopštio našem premijeru jedan stav i da je to uslov, ali u suštini, kroz dokumenta koje se dešavaju, evo danas vidite vest da se pojavljuje neki model istočne zapadne Nemačke kao predlog. Postoje neformalne indicije da je to stavljeno pred Srbiju kao pitanje. Zelena stranka će, da se vrati na vaše pitanje, narednih nedelju dve dana izaći se jasnim stavom po tom pitanju. Znači, za sada traje unutar stranački dijalog. Mi smo stranka demokratičnosti, nema nametanja, mišljenja, nema lidera koji će da kaže ostalima kako da razmišljaju. Na predsjedništvu stranke razgovaramo o tom pitanju i vrlo brzo ćemo izneti. Znači, moj stav je lično takav da je realnost tu gde jeste, da moramo biti pragmatični ako mislimo na našu decu i da mislim da se to neće završiti tako kako bi možda naša desnica volela. Ali evo vam jedan primjer, naše kancelarije su u centru grada. Pre neku nedelju kroz prozor čuje neka buka, nešto viču, ne damo Kosovo. I pogledam kroz prozor, to su neke srednjoškolce, njih 50-100, išlo sa zastavama u Novom Sadu, kroz centar i viču ne damo Kosovo. Kako vam kažem, ja mislim da ako kao društvo se opredelimo ne damo Kosovo, onda treba svi ovde da uzmemo alat koji imamo, puške, i da idemo na Kosovo. A mislim da je jedna stvar šetati kroz centar Novog Sada i vikati to, a druga je otići tamo i to probati uraditi. Mislim da treba postanemo ozbiljni i promišljeni i da razmišljamo i o ovoj zemlji i o našoj deci. Drugi izazov, nekako najvažniji, u tom procesu pristupanja Evropskoj uniji, koji se ne nameće kao zvaničan ni formalan, ali bi možda bio poželjan, jeste pristupanje u NATO alijansu. I šta... Zeleni su tu jasni, kako vam kažem. Zeleni su stranka nenasilja, zeleni su stranka pacifizma i
Zeleni su za protiv vojnih i blokovskih savezi u tom smislu... Ali ovo nije samo vojni savez, ovo se tiče i bezbednosti u domenu elementarnih nepogoda, ovog onog svega što može da nas nađe. To je vojni savez. Nemojte sad govoriti da je pravljen za sprečavanje katastrofa od prirodnih nepogoda. Ali nekako se i to pominje, kao nije to sad samo rat i za vojsku, nego to i za... Pa dobro, i kad vam prodaju u šećerenu vodicu, upakuje lepo i kaže da ona je od Deda Mraza. Razne, kažu, jel, da je to ušećerena vodica. Imao je, odgovorit će vam za NATO, znači Zeleni su protiv ulaska u bilo kakve vojne saveze. Prosto to je u prirodi zelenih politika, jel. Imao je jedan veliki čovek, neću reklamiram firmu, pokojni je izjavu, kad ste pitali zašto stranka, zašto Zelena, kod nas su ljudi skeptični, inače, oko toga kad se neko bavi politikom. Ja lično sam skeptičan i mislio sam ceo život da nikada neće me videti nikakva politika. I u nekom momentu shvatite da možete da sedite sa strane, da gledate, da kukate kako ništa ne valja, jel? I da se bavite samo sobom, a možete probati nešto uraditi. I u tom smislu ja vidim angažman moj lično i ljudi koji su sa mnom tu zajedno kao način da se nešto uradi u ovom društvu. A apropo onog pića ušećerenog, kada je Steve Jobs hteo da zaposli direktora najveće svetske kuće za prodaju gaziranih napitaka, da ne reklamiram, onda je ovaj čovjek rekao, pa kao ja imam tamo veliki posao i velike plate i mi smo najveći na svetu, onda mu je on rekao, hoćeš da ceo život prodaješ za šećerinu vodicu ili hoćeš da menjamo svet. I u tom smislu, mislim, naša ambicija nije naravno menjamo svet, to ćemo, ali mislim da je dovoljno ako promenite svoju ulicu, svoj grad i svoju državu, da ste već nešto uradili. Pa se vraćam na vaše pitanje oko NATO-a, rekao sam, jel? Mislim da Srbija treba da ostane van vojnih saveza. Da, ono što se kao treći neki izazov pominje jeste i članstvo u Svetskoj trgovinskoj organizaciji i nekako priča oko toga uvek se prvenstveno vezuje za GMO i za priču o tome da treba da dozvolimo GMO. Šta zeleni kažu o tome? Pa zeleni su protiv genetički modifikovanih organizama. Nismo fanatični u tome da smo protiv toga zato što bi to tako trebalo, smo protiv toga, nego prosto mislimo da ne postoji dovoljno dokaza da je neškodljivo za ljudsku upotrebu. Znači, prosto mislimo da izučavajući naši ljudi koji su u toj struci i u bezbednosti hrane, zaštiti potrošača, njihove sugestije su da ne postoje dovoljno jaki dokaz i da postoje indicija nije bezbedno i u tom smislu smo protiv. Ako se za 10-20 godina dokaže da su bezbedni genetički modifikovani organizmi u ljudskoj upotrebi, nećemo imati ništa protiv. Što se tiče članstva u Svetsku trgovinsku organizaciju, ono što je bitno je da Srbija definitivno bi trebala da što pre bude član Svetske trgovinske organizacije, jer to donosi niz pogodnosti. Te pogodnosti nisu samo negde na papiru i neke hipotetičke, te pogodnosti bi trebalo da osete i naši proizvođači, od onih najmanjih do ovih najvećih, i u tom smislu je krucijalno važno za Srbiju da uđe u Svetsku trgovinsku organizaciju, pa čak i, znači, s aspekta zelene stranke koja je protiv genetski modifikovanih organizama, odnosno korišćenja u ovom momentu, čak i prihvatanje uz određene uslove. Ono što je bitno, mi vrlo često samo površno, svi smo danas zatrpani informacijama, pa ne pročitamo i retko ko stiže da se bavi dublje određenim problemima. Pogledamo, vidimo vest Srbija u STO uz GMO i to je to i mi već mislimo tamo neki pokvareni ljudi sa zapada nama nešto hoće nametnu. To je u pitanju niz standarda. Evropska unija ima mnogo bolje regulisanu zaštitu potrošača i set pravilnika koji to tretiraju. U zemljama Evropske unije vi imate zemlje Evropske unije koje jesu u Svetskoj trgovinskoj organizaciji,
pauze određene uslove dozvoljavaju promet genski modifikovanih organizama. Ono što mi znamo jeste da nama nije uslov ono što bi najspornije bilo dozvoljavanje sejanja genski modifikovanih semena. Znači, u tom smislu vi već danas imate uz neodobravanje toga, vi imate situaciju da je veliki broj parcela u Mačvi zasađen genski modifikovanom sojom. Imate zbog neadekvatnih laboratorija za kontrolu hrane, mi ne znamo u mnogo proizvoda poreklo tih namirnica, da li ima genski modifikovanih organizama. I prosto vi danas imate jedan sistem koji je neuređen, a pristupom u Svetsku trgovinsku organizacijom, dovođenjem seta zakona u red koji se tiču toga, mi, Srbija, ne da neće biti ugroženija, nego ćemo mi kao građani, znači i vi i ja, znači nije to hipotetički, imati i naša deca, imati bezbedniju i kvalitetniju hranu. U ovom momentu, prema informacijama znači naših stručnjaka koji prate ovu oblast, Srbija je poslednjih 10 godina, i to u regionu niko nije toliko dugo pregovarao oko pristupa u Svetsku trgovinsku organizaciju. Svi su posle 5-6 godina ulazili. Srbija je već 10 godina u tom postupku i još to nije rešila. I prema informacijama koje imamo, ostalo je još sa nekoliko zemalja. Procedura ulaska je takva da bilateralnim dogovorima sa pojedinim zemljama dogovorite. Mi u ovom momentu nismo rešili, to je veoma zanimljivo pitanje, sa Ukrajinom, sa Rusijom, Amerikom i Brazil, mislim. Mislim, demantovat će me stručnjaci, ali ovo je informacija od naših stručnjaka. I znači, mislimo da u tom smislu je krucijalno važno za Srbiju da što pre pokuša to da reši, a da bez obzira na te velike naslove ćemo svi biti zaštićeni sa tom uređenom regulativom. Dakle, tu se zapravo radi o jednoj opštoj bezbednosti. Da, tako je. Vas i mene kao konzumenta, potrošača. A koliko mi uopšte danas brinemo o bezbednosti proizvoda? Ne govorimo sad samo o bezbednosti u smislu GMO, nego uopšteno o bezbednosti. Imali smo i one afere i sa mesom, i sa mlekom, i sa žitaricama. Srbija je godinama već u tekovini evropskih pravnih dokumenata. I puno tih evropskih dokumenata se ovdje implementira, ili su ti zakoni doneti, ili se tek ovi skrininzi koje sad je skoro Evropska komisija iznela o stanju pristupnih pregovora sa Srbijom za 2015. godinu. Vi imate vrlo često da mi postoje okvirni zakoni ili čak postoje detaljno urađeni, a u praksi nemate implementirano do kraja. I to je prosto najveći problem gde verovatno mi svi zajedno moramo da uradimo da bismo postali mnogo organizovani. Nisu nama samo zakoni problem i tamo neka slova na papiru, prosto primjena toga kad to dođe u praksi je problem. Imali smo, prošle, pretprošle godine, aflatoksin, imali smo te norme koje se pomeraju, mi dalje nismo došli tu na nivo koji Evropska unija za svoje potrošače traži. Prosto ja mislim da su to krucijalna pitanja za građane, da verovatno neke stvari koje nam zakupljuju više pažnju i ti naslovi lepše izgledaju, a mi u krajnjem slučaju svaki dan stavljamo na sto nama i našoj deci nešto što ja bih voleo da je to već danas i sigurno bi bilo bolje za sve nas u skladu sa standardima Evropske unije. I kada se govori o pristupanju Evropske unije, jedno veliko poglavlje jeste zapravo poglavlje koje se bavi ekologijom i zaštitom životne sredine. Već su neke najave da bi to poglavlje tokom našeg usklađivanja sa standardima i direktivama Evropske unije moglo mnogo da nas košta, jer smo zapravo na začelju liste.
Pa, to mnogo da nas košta. Neka procena u ovom momentu je oko 10 milijardi eura Srbija. Od 7 do 10, da. Da, juče sam nešto sa predstavnicima Ministarstva zaštite životne sredine baš na tu temu, opet iz aspekta struke otpada. U ovom momentu je procena 10 milijardi. Ja lično mislim da je ona još mnogo veća, da je prosto problem to i saopštiti. Od toga vam je 50-60% oduzima uređenje voda, tretmana voda i otpad. To su onako dve stvari koje su najzahtevnije. Pa pogledajte, u principu, u uređenim državama vi nigde nemate ispuštanje u vodotokove, gradske kanalizacije, ti sistemi postoje koji se priključuju, prerađuju, tretiraju. Vi u zemljama koje mi imamo Dunav, koji ja mislim da je druge kategorije u normativima zagađenosti, što odgovara negde nekim zapadnim zemljama razvijenim, ali tamo imate industriju koja je 50-struko jača, veća. Mi ovde prosto zbog slabe industrije ne stižemo toliko da zagadimo. Ono što je bitno jeste da poglavlje, očigledno sem tih najosjetljivijih pitanja, i što je naravno i Kosovo i borba protiv korupcije i pravosuđe, pitanje poglavlje 27 zaštite životne sredine će biti jedno od najznačajnijih, verovatno za nas i tehnički najkompleksnijih da se uredi. Ali poenta je da ni to nije ništa nemoguće. Ja ću samo navesti primer strategije naše upravljanja otpadom koja predviđa izgradnju određenih reciklažnih centara. I vi, nažalost, u Srbiji u zadnjih 15 godina imate svega 2 ili 3 centra, ali imamo 15 godina priče i analize i kako se to treba uraditi, a 15 godina kasnije, posle silnih priča i analiza, vi imate da u ovom momentu mi u ovom društvu bacamo 100 miliona eura na deponije svake godine. A onda ćemo da tražimo nekih međunarodnih institucija nam pomogne, rešimo problema, stvari koje je rešiva. Verovatno isto tako i u vodama i prosto samo moramo sami sebi da postavimo ciljeve. U ovom slučaju će nas drugi na to naterati, ali u svakom slučaju je jako važno poglavlje zaštite životne sredine. U kojim to aspektima zaštite životne sredine mi najviše kaskamo za... Pa, pogledajte, eto, samo poređeno finansijski, znači od 10 milijardi procenjenih koje treba investirati da bi dostigli taj nivo i standard koji se traži. Ja stalno ne volim da kažem Evropa traži, onda ljudi to dožive, opet tamo neka administracija nas tera da nešto uradimo, a u suštini to što radimo ili što nas teraju, jel, je nama na dobrobiti, jel? Pa ko ne bi voleo da je duan... I mi hoćemo da oni nas teraju. Da, ja mislim da je to i dobro, jer sami sebe nismo naterali. Rekao sam vam, od 10 milijardi procenjenih, 5 milijardi su, 4-5 su za tretman otpadnih voda i oko 2 milijarde za otpad, uređenje komunalnog otpada. Znači, vi imate odavde na kilometar, 2 30 hektara, ono, potencijalne ekološke bombe, deponije koja je neuređena, ali 400.000 novosađena živi na rubu toga. To je, misli, skandal. Imate Beograd koji ima ogromnu vinču gde svaki dan nose 2.000 tona. Znate šta je jedna tona, a šta je 2.000 tona koja je netretirana? Prosto to je najveća, verovatno, crna tačka u Evropi u ovom momentu. Ne govorimo o Panče, govorimo o tretmanu otpada. I u tom smislu, verovatno će nas ti standardi i direktive koje dobijamo i domaće zadatke naterati to i da rešimo konačno. Evo, više puta tokom večerašnjeg razgovora vi ste pomenuli da kod nas postoje čak u nekim oblastima i dobro razrađeni zakoni i pravilnici i podzakonska akta, ali da na kraju na terenu, odnosno u praksi, to baš nije primenjeno dosledno i do kraja. I jedno od poglavlja koje takođe se smatra da će biti vrlo izazovno za nas jeste pitanje vladavine prava i prosto uređenja naše države kao pravne države. Za naše pravo i za ostvarivanje prava u našoj zemlji problema ima mnogo.
nekako ono što se najčešće ističe je sporo sudstvo, neostvarivanje svojih prava, korupcija u sudstvu. S druge strane, reforma traje već poprilično dugo i nekako sve to kad uzmete u obzir, građani su poprilično razočarani takvom situacijom. Pa ja mislim da smo svi mi razočarani, ne poprilično, nego dosta, ali da to prosto je pitanje da, kako vam kažem, ličnih ambicija i očekivanja i da mi vrlo često mislimo da se nešto može odmah rešiti, a znate, ne može, jel? I u principu, to je isto jedan proces. Država ova već zadnjih deceniju radi na tome, jel, na uređenju pravosuđa. Međutim, vi imate realan problem da pravosuđe koje bi trebalo da je jedan od tri stuba ovog društva i države i da je nezavisno od politike, prosto verovatno to u praksi nije tako. Ono što smo pratili i analizirali mi u stranci u zadnjih meseci prateći izvešte evropske delegacije, čak smo videli da se pohvaljuju određeni koraci i napreci, ali da naravno uvek, i to je nama svojstveno, negde na nekom mestu ćemo naći neku krivinu i probati da urušimo, probaću da izvršim uticaj na nekog sudiju i sam način izbora i postavljanja sudija je nešto na čemu treba raditi kako biste omogućili, to je osnovno pitanje, apsolutnu nezavisnost sudstva. I kako da izađemo s tom korupcijom na kraj, kada svako od nas... Ja ne mogu govoriti da ima korupciju u pravosuđu, ja to nisam rekao, to ste vi rekli. Ali moj lični utisak je da je pre to jedna neorganizovanost sistema koji se sad organizuje. To tačno vidim prateći dokumentaciju i šta rade i način izbora sudija, da se pravi zakonski okvir da to funkcioniše tako. Naravno, proces je. Ne možemo naš mentalitet, nešto što smo funkcionisali decenijama, da izbrišemo jednom gumicom i da se to promeni. To je jedan proces, ali kako vam kažem, postoji napredak u tome. Ja lično imam isto neka negativna iskustva sa time da nešto traje godinama, da je besmisleno. Lično imam utisak da možda bi trebalo uvesti odgovornost tih koji pokrenu nešto, a na kraju to ne bude, da prosto bi trebali da odgovaraju za utrošeno vreme, sredstva i ogromna finansijska sredstva, jel? To ne postoji, ja mislim da bi to verovatno trebalo uraditi i da bi onda i odgovornost tih koji se bave određenim predmetima, kad bi bila transparentna, postojala, merljiva i prema tome i nagrađivana, da biste vi onda imali jedan solidni sistem. S druge strane, ja ne znam, sudije koliko naše u ovom momentu imaju plate. Ja ne verujem da je to veće od plate premijera ili predsjednika Republike, jel? Mislim, ajde sad da budemo iskreni. Da li mi mislite neko ko treba da vodi skupe, komplikovane procese, pa i onih jednostavnih koji su nama, kada smo mi akteri tih jednostavnih procesa sve na svetu, treba budu plaćeni 50, 60, 70 hiljada dinara, a da neko, ja ne procenjujem naravno nikakav posao, sam sam radio u životu svašta, ko otvori trafikicu, može to da zaradi za dve nedelje. Po meni, mi kao društvo, ako to budemo jednako vrednovali, mi ćemo iz suda oterati čestite, vredne, sposobne ljude, mi prosto treba tamo da ih privučemo. Ja lično mislim da kao društvo moramo se opredelimo i da kažemo to vredi toliko hoćemo, najbolje pravnike tamo, neću da beže u advokaturu, gde će za dva dana zaraditi ono što tamo ne mogu za dva meseca. Ovih dana vrlo aktuelna tema, nekako kraj godine, pa privodimo račune kraju i pravimo planove za narednu godinu, tako i država. Ovih dana vrlo je aktuelan bio budžet za narednu godinu, a evo, pošto mi živimo u Novom Sadu, ono nekako uvek se uz tu priču provuče i priča o finansiranju Vojvodine i vojvođanskog budžeta i čemu on služi, da li je on samo protočni bojler ili je on zaista ima neku malo ozbiljniju funkciju gde bi pokrajinska administracija mogla nešto značajnije da ulaže u
razvoj Vojvodine? Pa dobro, ja imam utisak da su oni ulagali dosta prethodnih godina. To je moj lični utisak. Prosto sam video da onako krajičkom oka se otvori neka fabrika, neka radna mesta. Ne verujem da je to samo marketing prazan, nego prosto treba nešto i da postoji. U principu, znate šta je? Problem je politizacije nečega što ne bi smelo se politizuje. Da stvar koja, a mislim da je to rešeno ustavom, mi smo u prethodnih dana slušali rasprave sa dva nivoa vlasti iz pokrajine i države, kako se obračunava tih 7%, kako vam kažem, mislim, to je, meni deluje onako krajnje neozbiljno. Ako je propisano, matematika je vrlo egzaktna nauka, zna se kako se računa. Ja nisam ekspert za budžete da bih znao šta se tu dogodilo, ali vam govorim moju ličnu impresiju. A s druge strane, svi mi na kraju ko to trpi, trpe građani. Znači, ako je u nekom momentu rešeno pre 10 godina da je vojvođanski budžet 7%, on treba da je 7%, treba se radi u skladu sa zakonom i ne vidim zašto bi se tu uopšte trebalo postavljati ikakav problem, a da nije nešto drugo iza. I mislim da mi svi zajedno, kao birači, kao građani, da mi svi koji utičemo, i vi iz medija i mi iz politike, treba prosto tako stvari da postavimo. Vi treba postavljati pitanja političarima, oni moraju da odgovaraju za svoj rad, to mora biti transparentno. Ne možemo svi radimo u državi i za državu. Poenta je da Vojvodina, znači stav Zelene stranke, ako dozvoljate da spomenem, mene često pitaju, pa pretpostavljam i da je vas interesuje, da Vojvodina naravno treba da ima autonomiju, jel, punu, i prosto mislimo i da Srbija treba da se više decentralizuje u tom smislu. Kada kažete puno autonomiju, što to znači? Kakva je to autonomija? Autonomija koja je funkcionalna, gde se ne postavlja pitanje nadležnosti nad određenim stvarima, gde kad se jednom podvuče crta pa se poreski prihodi odrede da se rade iz Beograda ili se rade iz Novog Sada, da to ne bude stvar koja će narednih 4 godine opet da se koristi u predizbornom marketingu. Znači da ima svoju administraciju koja ima određene nadležnosti, koja ima određene prihode i da u tom smislu ja tako doživljam. Znači, Vojvodina naravno sastavni deo Srbije. Danas sam se vratio iz Bora, tamo smo imali neke razgovore i upravo, apropo ove teme vojvođanske, i Borani su rekli, pa čekaj, ništa nama ne smeta da Vojvodina ima autonomiju, ali i mi hoćemo da imamo neka svoja prava. U principu, tu se na kraju sve svodi kako mi svi živimo. Za koliko para radimo, kako živimo, šta jedemo. Mi vrlo često volimo sami sebi, nametnemo neke teme kojima se opterećujemo, a koje nam ništa ne znače u suštini. Tako da, ako me pitate o autonomiji Vojvodine, jasnu, javnu, funkcionalnu autonomiju koja koristi građanima Vojvodine. Evo, nije ostalo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja, još nekih 10 minuta, tako da ćemo pozvati naše gledalce da nam se priključe u razgovoru. 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Naš gost večeras u studiju je Goran Čabrad iz Zelene stranke. Pa evo, ako imate nekih pitanja ili sugestija, rado ćemo porazgovarati sa gledalcima. Ono što nas još očekuje u narednoj godini jesu naravno izbori o kojima se već podugo priča u našoj zemlji. Kada govorimo o izborima, šta vi kažete, da li će Zelena stranka nastupiti na ovim izborima i u kom smislu? Izaći će u smislu izbora. Nastupit će na izborima, nastupit će samostalno na izborima. Zelena stranka, ja mislim da je jedina koja od ovih koji postoje u Srbiji će, znači, postojeće puna autonomija lokalnih odbora. Znači, lokalni odbori su ti koji će opredeliti šta će i kako da rade na svom lokalu. Preporuka vrha stranke će biti da se ide samostalno na svim nivoima. Znači, eto, tako, tamo gde budemo mogli. Znači, u ovom momentu, evo, iskreno vam kažem, ono što mi znamo jeste da će biti izbori na lokalnom nivou, bit će pokrajinski, za republičke parlamentarne se još ne zna,
ali za ova dva nivoa sigurno ćemo izaći na izbore i samostalno. A posle izbora vidjet ćemo što će biti. Evo, kažu kolegi, imamo nekog na vezi. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite, slušamo vas. Poštovanje voditeljki, poštovanje gospodinu iz Zelenih. Gledali smo svi i prošle nedelje, kad je bila ona gospođa, samo je gospođa bila iscrpna, sažete tako da nismo imali šta da je pitamo, znate. A gospodine bi pitali, skratično, pitali bi, kaže, sudije imaju malu platu. Vidi se iz njegovog izlaganja da je on lepo sebe udomio i njega baš briga kogo će na vlasti, on će sa tom vlašću da koketira, da mu ne bi izmakla fotelja. Kaže, sudije imaju malu platu. Pa kako ima sudija malu platu kad vodi procese po 10, 20, 30 godina? Dobijaju stanove, imaju beneficije. Kaže, advokati, šta ja znam, isto nisu plaćeni. Pravo li je plaćeno? Pa kako advokati nisu plaćeni kad ne izdaju fiskalne račune? Ako neko traži fiskalni račun od njih, onda naprave štrajk, zaustave državu. Kako je to država kad može da zaustavi grupa advokata? Mislim, ima na fakultetu ljudi, završili su prava. Ima koji mogu da zamene mnogo kvalitetnijim radom i mnogo boljim radom. I te sudije i te advokate. I drugo, sudije sud onom rudaru koji jadnik ima 20.000, uvati ga neko da je ukrao kilu uglja, ide kod sudije, povlači se po sudima, plaća advokati, izađe ga skuplje to što je ukrao taj ugalj. Ja ne vidim da je sudija, da su sudije ove procesirale ove velike lopove, kriminalce koje su doveli ovu državu do propasti. Dobro, hvala vam puno na uključenje, razumeli smo vaše pitanje i evo, ponovo smo se vratili na pitanje sudstva. I zapravo kada se govori o tome koliko neko platu ima, uvek to nešto da neko ima veliku platu, odnosno onu prosečnu i koja je ispod proseka, bode oči. Ovo nije stranka. Ja nisam populista i nikada ne bih koristio to da radimo nešto da bismo dobili neki procent više. I tačno ova reakcija gledalaca je u tom smislu, naravno da sam znao da je rizično reći, eto imaju malu platu, svi danas loše živimo ili 99,99% nas u ovoj zemlji. Ja sam govorio u smislu da kao društvo treba da znamo šta su nam prioriteti. Ako ćemo reći da, ako želimo da ti mladi naši ostanu u ovoj zemlji, da im ne bude moto, videli smo, jel, bilborde, uzmi diplomu i pali, onda treba da ih motivišemo nekako da ostanu u ovoj zemlji. A ako želimo da šetaju, prete, tuku se po stadionima, ulicama, onda ćemo da pričamo prazne demagoške priče, da gledamo istoriju 500 godina unazad, da vijorimo raznim zastavama, a na kraju nećemo ništa uraditi. U tom smislu je, znači ja nisam taj koji treba da odredi koliku platu treba da ima, samo mislim da je jako važno da najvažnije funkcije u ovoj zemlji nam rade jako dobro plaćeni ljudi, pa se onda vi borite da budete na toj najvažnijoj funkciji. Kažu kolege, imamo još nekoga na vezi. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. U vezi plate ovih sudija, pa samo da vam kažem da imaju 80.000 platu u proseku. Ali nije problem što oni imaju 80.000 platu. Problem je u tome što mi nemamo platne razrede. Kad se to jednom ponovo uvede, a 3 godine Kori Udovički to neće da uvede i neće u stvari ona vrhuška vlasti, to će ovako da bude da mi gledamo u tuđi tanjir. A meni samo nije jasno, ta zelena stranka se uvek javlja pred izbore. To su fantomske stranke, ja vas ne razumem. Gde ste vi do sada da pričate polovljena drveća po Novom Sadu, nema zelenila, pa ono što je vaša osnovna da ekologiju povećavate, prljav Novi Sad, vi se samo pojavljujete pred izbore. Mislim, ja gledam ovaj program i tačno znam ko dolazi. Pozdravljam vas, ali ja od 9. marta 1991. se borim. Borim protiv ove vlasti, nažalost 25-0, rezultat je 0. Hvala vam. Hvala vam puno na uključenju i hvala vam što redom gledate Kanal 9. Evo neki komentar na komentar naše sugrađanke. Zahvaljujem sugrađanki što se javila. Mislim da je primetba vama zašto nas niste zvali 2 godine. Mi ne diktiramo kad ćemo se ovde pojaviti. Slažem se sa gospođom da ovaj grad može mnogo bolje da izgleda i da je prljav.
Na primjer, ako bude otišla na naš sajt, vidjet će šta smo radili zadnje dve godine. Nažalost, mi nemamo pristup medijima kakav imaju velike stranke, onda se to ne vidi i naravno ljudi ne prate dnevno 24 sata svaki medij. Ja mislim je to razlog, znači molim vas i da vi potvrdite da mi niste zvali godinu, dve dana, ako se ne varam, u vaš studio. A s druge strane, kao primjer, evo, navela je Novi Sad i parkove. Gospođa sigurno zna da je bio plan da se onaj Dino park instalira na parku kod železničke stanice. Nakon akcije i aktivnosti nas kao zelene stranke, Gradsko zelenilo je odlučilo premestiti tu lokaciju. Imali smo još nekoliko stvari tog tipa, ako govorimo o Novom Sadu, ali ne bih lokalizovao sad, samo prosto, eto, jedna napomena. Dakle, bilo je nekih aktivnosti. Evo da se vratimo samo još na priču o izborima. Ono što se nekako proteže kao najvažnija tema zapravo jeste ekonomska tema i nekako kroz ceo vaš govor sam razumela da zapravo mnog problem, odnosno osnova mnogih problema zapravo jeste naša loša ekonomska situacija. Kako da izađemo na kraj sa njom kada su... Situacija takva kakva jeste ovako, i što bi rekla sadašnja vlast, to su nasleđeni problemi, jel? Znači ovako, čarobni štapić ne postoji. Ja mislim da to svako razumno mora da zna. Znači, nemoguće je da nešto što se decenijama radilo na način koji se radilo da omogući preko noći ili jedne godine da mi svi sad bolje živimo. Mi, nažalost, ogromna većina nas jako loše živi u ovoj zemlji, sa jako malim primanjima, preživljavamo većina nas. I u tom smislu, sigurno, znači da nije jedna mera ta koja će to rešiti, da vi morate obezbediti i konkurentniju privredu i osposobite našu privredu i morate rasteretiti državnu administraciju, javne sisteme, morate da rešite velike gubitaše, to sve iz naših para ide. Vi morate da rešite da postaknete preduzetništvo i preduzetnički duh. Mi svi u ovoj zemlji ima ono, ne može niko malo da me plati koliko ja mogu malo da radim i to nije baš ni šala. Svi smo na neki način, pogledajte preko dana, ulice su pune kafića, svi piju neka pića, neke kafe, a to u razvijenim zemljima prosto ne postoji. U tom smislu, ja ne mogu ispred Zelene stranke da obećam čarobna rešenja, a mislim pre da je to na svakome od nas, odnosno da država stvori okvir za jednu utakmicu, da naravno socijalnim programama pokrije ono što su ljudi koji ne mogu da se takmiče u toj utakmici, da postakne nas ostale da radimo, nam da šansu i da je to prosto onda stvar koja će vremenom doći. Ako mi dozvolite, čujem telefon i... Da, imamo jedno uključenje, ako nije hitno da prvo uključimo gledalca, ali pošto smo na samom kraju, ovo će biti poslednje uključenje za večeras. Halo. Halo, kratko. Dobro večer, slušamo vas. Dobro večer. Pa znate šta? Da bi neko stekao pravo, veliko pravo, pošto kod nas narod traži velika prava, oni moraju imati prvo velike obaveze. Znači, obaveza daje pravo. E, to sam htjela reći samo. Hvala lijepo. Hvala vam lijepo na uključenju. Apsolutno. Znate kako, vi ste sad pozvali ovdje nekoga iz neke zelene stranke, ali ljudi sede ovdje, vam dođu razni lideri raznih stranaka i ja sam siguran da oni ne razlikuju. Pa evo, bio i onaj tamo neki zeleni, malo pre gledateljka, pre ove rekla da se mi samo pojavimo pred izbore, a upravo je suprotno, prosto nismo vidljivi, nemamo sredstva. Ja moram naglasiti da mi nismo klasična politička stranka, ja nisam veliki vođa te stranke, mi zajedno radimo i mi smo tu svi volonteri, niko nije plaćen. Ono što jedino mislim da nas razlikuje od ostalih je da kad se neko učlanjuje naglasimo da ne dolazi kod nas da bi jednog dana dobio neki posao i prosto mislim da to će ponavljati kao mantru da ljudi počnu razlikuju, a nekad nas prate, jel, prosto
hvala Bogu, postoje mediji, društvene mreže i može se pratiti aktivnost svakog od nas i da li je ovo što pričam sada tačno i istina. Evo, stigli smo na sam kraj večerašnje emisije. Nova godina nam je na pragu. Osim izbora, šta još možemo da očekujemo u Stranci zelenih? Pa, Stranka zelenih se priprema za izbore u smislu da prvo formira infrastrukturu. Pošto radimo bez sredstava, od svojih para, mi nismo plaćeni, prikupljamo sami koliko može plati. Nama je cilj da što više gradova dobije odbor Zelene stranke koji će biti funkcionalan, da pokušamo da i na nacionalnom nivou nametnemo neke teme, da pokrenemo ovo društvo, da nešto radi, pa u tom smislu se nadamo i da će tada i prepoznatljivo Zelene stranke biti veća. Spremamo nekoliko akcija u različitim gradovima, na lokalnom nivou spremat ćemo jednu veliku nacionalnu kampanju. Tako uvek će se to ticati prava ljudi, prava zaposlenih. Tako da ja mislim da ćemo se viđati mnogo češće ako nas budete zvali. I ako vi nas budete zvali, mi ćemo vas zvati. Eto, onda će biti tako. Hvala vam puno što ste bili večeras naš gost i dođite na kanal. Hvala vama i hvala vašim gledalci. Hvala vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Mi su emisiju Otvoreni ekran vidimo i u narednoj sedmici. A do tada u ime kolega koje su realizovali večerašnju emisiju, ja vam želim laku noć.